Kod deljenja se često srećemo sa pojmom delilac i sadržilac. Recimo, imamo da je 12 podeljeno sa 3 jednako 4. Dakle, odnos 12-ice i trojke mi možemo odrediti pojmom delilac i sadržilac. Dakle, 12 je u stvari sadržilac broja 3, a s druge strane možemo da kažemo da je 3 delilac broja 12. Ono što treba da znamo kod pozitivnih brojeva da je sadržilac uvek veći broj, a delilac uvek manji broj. Ajmo da vidimo od ovih ponuđenih šta je ovde tačno. Pod A, 5 je delilac broja 15. Dakle, da li je 5 delilac broja 15 ili drugačije rečeno, da li je 15 deljivo sa 5? Dakle, odgovor je da. Pod B, 9 je sadržilac broja 3. Dakle, ovo je takođe tačno jer 9 je deljivo sa brojem 3. Pod C, 11 je delilac broja 12. Ovo nije tačno jer 12 nije deljivo sa 11. Pod D, 7 je sadržilac broja 14. Sad, 14 jeste deljivo sa 7, ali 7 je manji broj od broja 14. 7 nije deljivo sa 14, tako da ovo nije tačno. Bilo bi tačno da je 14 sadržilac broja 7. 7 je u stvari delilac broja 14. Pod E, 6 je delilac broja 3. Opet pogrešno. Jeste da je 6 deljivo sa 3, ali obrnuto je. 3 je delilac broja 6. 6 je u stvari sadržilac broja 3.